Ja sam detektiv Alex. Ja sam detektiv Jason. I mi imamo novi Maserati. Pogledajte. Spreman da krenemo, Alex? Ja sam uvek spreman. Idemo. Vrijeme za vožnju. Čekaj, šta? Jesi vidjela auto? To je Maserati. Wow, to je moj omiljeni auto. Hajde da ga vratimo. Dobra ideja. Idemo. Ok, požuri. Ne, ti požuri. Otišli su tamo. Sakrimo se. A gde? Tamo. Ok, idemo. Sakri se. Ok, Jasone, imam poklon za nas. Poklon? Da. Hajde da vidimo. Idem po njega. Donosi poklon. Hajde da sačekamo i vidimo šta će doneti. Da, to je pametno. Pitam se šta će Alex doneti. Ne moraš više da se pitaš. Doneo sam tvoju novu Maserati tortu. Šta? Ali nije mi rođendan. Znam da ti nije rođendan, ali mi smo detektivi preko 2 godine i to treba da se proslavi. Ok, sada pojedimo tortu. Čekaj. Nećemo jesti rukama, Alex. Treba nam tanji. Ok, upravo si. Dobro, ništa. Idemo da pojoš tanjira, ostavit ćemo tortu ovde. Sve je cool. Idemo, Jasone. Idemo. Otišli su. Možemo otići tamo i ukrasti auto. Ne, možemo uzeti tortu. Šta tortu? Ne, auto. Ne, uzet ćemo tortu. Auto. Tortu. Uzet ćemo oboje. Idemo. Auto izgleda savršeno. Vidi, ovo je najlepša torta. Izgleda super, ali uzimam moj auto. Da, idemo. Izgleda prilično strava. Spremni za polazak. Ćao, Saro. Ćao, vidimo se kasnije na tajnom mestu. Ok. Ćao. Nabavio sam tanjire za tortu. Tačno. Gde je torta, Jasone? Gde je auto? Nestali su. O, ne. Istražimo, Jasone. Idemo. Konačno si stigla. Požuri i ulazi i ponesi tortu. Ok, zatvori vrata. Požurimo, Jasone, ajde. Moram da budem brz. Uhvatit ću ih. Šta? Eno ih. Uhvatimo ih. Iza nas su. Kako su nas pronašli? Približavamo se. Tako su brzi. Ostaćemo sa vama i neću vas izgubiti. O ne, izgleda da nemam više goriva. Morat ću zaustaviti auto. Jasone, spremi se da ih uhvatiš. Da. Hej, imamo vas. Ne, idemo. Hajde. Hej. O ne, vraćaj se. Ne. Jasone, hvata ih. Ako sam umorna. Dolazite ovamo. Hej, stanite. Hej. Ne, Okej. uhvaćene. Obe ćete ići u zatvor zbog krađe našeg automobila i torte. Hajde. O ne. Ne. Ovo je neprihvatljivo. Ali ne želim. Ulazi, hajde. Dobro. Bila sam tako srećna što ću jesti tortu. Isto, nisam uzela ni jedan zalogaj. Tek sada nećete dobiti ništa. Ovo je naša torta i naš detektivski rođendan. Tako je. Pa kako želite da slavite rođendan? Ok, možete uzeti svaka po jedno parče. Izvoli. Hvala, makar smo dobili kolačiće u zatvoru. I to nije loše. Srećan rođendan! Njam, da. Mi smo detektivi.
Sa nama nema šale. Budite pažljivi. Pusti nas napolje, ne želimo da budemo ovde. Kako ćemo da izađemo odavde? Imaš li nešto kod sebe, neki alat? Naravno da imam. Da li su policajci otišli? Da, mislim da jesu. Haha, idemo opet. Hajde požuri, mislim da dolaze. Pokušavam. Hajde. To, haha, uspela sam, izašla sam napolje. Okej, vidimo se kasnije. Hej, čekaj, šta je sa mnom? Moraš da mi pomogneš. Okej, pomoći ću ti. Možeš da izađeš sad. Idemo. Woohoo! Ćao, ćao. Ima li koga? Ne. To. Uskoro smo pobegle. Požuri. Ostanimo ovdje da se krijemo. Ja sam detektiv Alex. Ja sam detektiv Jason. Idemo. Idemo. Njam, njam, njam. Imaš krofnu i nisi mi rekla? Želim i ja krofnu. Moja je. Vrati mi je. Moja je. Ne, nego je moja. Okej, ovako smo podelile. Dobro. Požuri, Alex. Hoću. Vrijeme da počnemo posao. Hajde. Izgleda dobro. Počet ću sa radom na roze krofni. A ja ću početi sa ovom krofnom. Ovo je veoma važan dan, Jasone. Znam. Vau! Šta je bilo? Imaju tako mnogo krofni. Znaš šta? Hajde da radimo zajedno. Da. To, idemo. Haha, timski rad. Da, timski rad. Veoma dobro. Sada ću da počnem da radim na plavoj krofni, Jasone. Vreme je za čokoladnu krofnu. Eno ih. Želim te krofne. I ja. Imam ideju. Da, sjajno. Evo, hajde. Nadam se da me neće vidjeti. Plava krofna je isto odlična. Veoma smo zauzeti danas. Ha? Da li čuješ taj zvuk? Hej, idemo tamo. Idemo, Jasone. Stavi ovdje krofne kako ne bi pale. Da li čuješ to, Jasone? Da. Tamo je. Idemo. Da, uspeva. Da li je tačno? Mislim da je tamo. Ovdje? Uspela sam. Možda je tamo. Uspela si, jesu otišli? Da, uzmimo krofne. Čekaj, hajde da im ostavimo prvo malo iznenađenje. Hajde, dođi, drži ovo i istresimo u auto. To je sjajna ideja, Staro, jako pametno. Znam, jel da? Hajde. A sada uzmimo krofne. To! Hahaha. Krofne. Idemo. Njami. Jasone, nemam pojma odakle je dolazio taj zvuk. Da, isto. Zato vratimo se jedenju krofni. Da. Alex, gdje su krofne? O ne! Moramo da istražimo ovo. Uđimo u auto. Okej, idemo. Hajde. Otvorimo auto. Šta? Auto je pun loptica. Neko je sabotirao moj auto. Prvo krofne, sada loptice. Ovo su ozbiljni kriminalci. Imamo krofne. Predivne su. Ima ih tako mnogo. Ja ću uzeti čokoladnu. A ja ću uzeti ovu crvenu. Hajde da probamo. Obožavam čokoladne krofne. Meni se ove ne dopada. Sviđaju mi se tvoje. Ne možeš uzeti moje. Ali ja želim te. Moje su. Ja želim čokolad. Ne, moje su. Ja sam ih isto uzela. Ne, moje su. Moje su. To su moje krofne. Da, mislim da se neko prepire. Devojke se prepiru. Hajde da proverimo. Idemo brzo. Moje krofne. Ne, moje su. Vrati mi. Ne. Da. Eno ih. Hajde da ih uhvatimo. Hajde. Ti idi levo, a ja desno. Sad. Hajde.
Ne, vrati mi moje krofne. Daj mi. Ja ih želim. Ti su lepše. Da, jesu. Daj. Vrati mi. Ja ih želim. Ne, ja ih želim. Ok, idemo. Ali ja sam ih uzela. O ne. Imamo vas. Idete sa nama. Kako ste nas pronašli? Ti si kriva. Ne, nisam. Šetaj. Da, idemo. Ti si kriva. Ne, nisam. Sve si uništila, Saro. Ja nisam uništila ništa, ti si. Ulazi. Ne, si ti jer si mi ukrala krofne. Ja sam ih Ajde. prvo uzela. Ti si kriva. Ne, nisam. Ok, sada nam vratite krofne. Ne, vratite ih. Ne. Dajte nam makar jedan. Da. Ne. Molim. Jednu? Da. Ok, možeš uzeti jednu. Hvala. Ostalo je moje. Uživaj u zatvoru, ćao. Ali ja želim krofnu. Daj mi. Ne, to je moja krofna. Ne, Hoću ja krofnu. Ne dam. O, ja imam manje pače sad. A ja imam veće. Ok, Alex, vreme je da se vratimo na pravi posao. Pravi posao.